energijom oni plove kroz noć. Da bi spasili zemlju moraju da budu brzi sad. Čija ih vodi u zemlju drevnih zmajeva. Neustrašivi momci moraju da zauzmu stav. Superheroji su spremni za borbu, zmajevima da zapruže čorbu. Dan na frost, svi za jednog i jedan za sve. Dan na frost, sigurno oni spasit će sve. Dan na frost, neustrašivi brzi transformišu sve. Sad je stalo zemljom je dete malo i jaki kokani. Zajedno oni su pravi dinami, niko im sada ništa baš ne može. Poreklo. Da li je to iz doba Jure? Ne, ovaj put ću nesumljivo otkriti nešto izvanredno. Fosil zmaja. Nemam vremena da ti objašnjavam, moramo detaljno ovo proučiti. Kako vi kažete? Da li je ovo deo zamrznutog kamena? Koliko dugo sam čekao? Čekaj, šta je ovo? Ćao, devojke. Kako ste? Hop. Zdravo, Ćao. John. Zdravo. Upravo sam sabrao sve kilometre koje ste putovali sa svojom porodicom pre nego što ste se doselili u Kamengrad. 42.000 kilometara kao prečnik zemlje. Nemaš nekog pametnijeg posla, Erik. Eno ga Tom, hajde da ga pozdravimo. Jel saznao nešto o tati? Ne, izgleda samo da je nestao. Pa ovo nije prvi put. Njegov tata je svetski paleontolog. Verovatno je negdje da nema dometa i gde nema internet. Zdravo, drugari. Ćao, Tome. Hoćete da se trkamo? Može.
Imam ga. Nije fair. Da? A zašto nije? Varao se, Johne, i to je tebi okej. U mom svetu to se ne radi. Zaboravi, Bob. Kapetan Tom je završio trku, ali zadnji. Ha. Dođite sa mnom, momci. Moram da vam pokažem nešto. Wow, nikad nam nisi pokazao laboratoriju svog tate. Da, ma ni ja ne dolazim ovde često. Moj tata je malo tajanstven. Ali sam sinoć osjetio neki čudan nagon da dođem ovde. Možda to što se nije javio nedeljama, pa sam počeo da gledam njegovu biblioteku. Mesec je obasio tu kutiju na polici, kao da me doziva da je otvorim. Gledajte. Izgleda kao šah. Šta je to? Mislim da je model nekog drevnog sveta sa različitim oblastima koje su se međusobno povezivale. Pogledajte ovde. Zemlja dinosaurusa. I zemlja zmajeva. Ili zemlja kanibala. To je stara glupa igra. Šta je vama tu zanimljivo? Pa, meni je baš super. Ja. I meni je super. Kako se zove onaj praistorijski tigar? Smilodon. Tako piše. Da vidimo. Ja sam pterodaktil, Bob je triceratops, a Tom je Tyrannosaurus rex. Evo karte. Da, ali kako se igra? Okej, Tom. Dobra fora, duhovito. Erik, šta to još piše? Ovdje piše da moramo da stavimo deo na pravo mesto na tabli. Ako god to uradi, poslije gospodar igre. Ja ću biti vođa igre. Sačekajte malo, šta? To je samo stara igra. Pa gde smo mi to? Ne znam. Ništa ne prepoznajem. Nije kao u našem kraju. Ej! Izvini, samo sam hteo da vidim da li sanjamo. Ovo nije san. I nije šala, ovo je stvarno. Ovo je veoma čudno.
Jedino objašnjenje je da igra ima neku misterioznu snagu. Misliš, kao magija? Da, to svetlo nas je dovelo do ovog mesta. Sada moramo da shvatimo zašto. Zapravo, trebamo da nađemo put do kuće. Ja ne vidim ni jednu autobusku stanicu. Hej, šta je to? Izgleda kao komad stakla. Možda možemo da ga iskoristimo. Ali ovde nema ničega osim ptica. Ali to je... Dinosaurus! Sada znamo gde smo završili. U zemlji dinosaurusa. Hajde, beži! Brzo! Aj, mislio sam da su dinosaurusi izumrli! Ne izgledaju mrtvo uopšte! Ne! Ajde, ustani! Tome, pomozi mi! Stižem! Izgubio sam naočare! Jeste li čitali? Čini mi se. Šta je ovo? Šta je ovo svetlo? Šta znači ovo? Ne, učinilo mi se da su dinosauruse napali nekakvi... Zmajevi! Bili su iznad nas! Ovde smo u opasnosti. Idemo. Uopšte mi se ne dopada ovo mesto. Šta ćemo sad? Nisu nas videli. Da, ali šta ako se vrate? Erik je u pravu. Ne možemo da se krijemo zauvek. Ako želimo da se vratimo kući, moramo da smislimo nešto. Ajde se pomaknite malo. Šta smišljaš, Tome? Kako? Uradite onako kao što vam kažem. Želim nešto da probam. Šta?
Društvo, šta mi se dogodilo? Ne brini, Tom. Pretvorio si se u T-Rexa. Osjećam neverovatnu snagu. Moram da idem. Čini mi se da je ovo samo početak igre. Ha! Počinjem da shvatam ovu igru. Zmajevi su loši momci i oni napadaju dinosauruse. Da, Tom se sasvim dobro snalazi. Ajde, ko je sledeći? To nije fair. Erik, sad je na nas red. Jedva čekam da vidim kakav je osjećaj. Dođi. Ti si Triceratops, a ja sam Pterodaktil. Strava. Osjećam se jako i snažno kao nikad. Pogledaj koliki sam. Da, ali kako ovo radi? Da pomeri prvo jedno pa drugo ili oba? Hajde. Ej, sačekaj prvo da vidim kako se leti, čekaj me! Lepo spavaj. Bob, drago mi je da vas vidim. Da li je sve u redu, kapetane? Pazi. Ali šta se dogodilo, Eriku? Čini mi se da se delovi sami pomeraju.
dobar pogodak. Svaka čast. Uspeo si, bravo. Nije loša, a? Ali nešto nije u redu. Teško kontrolišem krila. Zmajevi odlaze. Uspeli smo. Gledajte, izgleda da će pomračenje. Šta se dogodilo? I šta sad? Vratili smo se. Da. Sad smo opet ljudi. Transformacija je nestala. A taman sam počeo lepo da se zabavljam. Mesec je skoro totalno prekrio sunce. Ovo nije slučajno. Na šta misliš, Tome? Kad je počelo pomračenje, naša transformacija je počela da nestaje. Misliš da nas je to napravilo ljudima? Da. Trebali smo da ponesemo uputstva, a ne da ih ostavimo Johnu. Evo ih. Sada vidimo kako se pokreće ova glupa igra. A? Prazan papir? Nemoguće. To mi je u pravu. Ova dva fenomena su povezana. Da, ali ne možemo stalno da gledamo u pomračenje, oslepećemo. Bobe! On je nestao. Ista svetlost koja nas je dovela ovde se pojavila kada je Bob podigao ruku. I šta ćemo sada da radimo? Ne znam da li je ovo pravi način da se vratimo kući odavde, ali moramo da podignemo kristal kao Bob. Misliš da podignemo kristale kao on? Cerone, gospodaru zmajeva. Slobodno govori, generale Gladius. Naše zmajeve su napali dinosaurusi. Specijalni dinosaurusi. Znači Dinofro su stigli. Spremit ćemo im specijalnu dobrodošlicu. Junaka imaju čarobnu moć. Čudesnom magijom oni plove kroz noć. Da bi spasili zemlju moraju da budu brzi sad. Čija ih vodi u zemlju drevnih zmajeva. Neustrašivi momci moraju da zauzmu stav. Superheroji su spremni za borbu. Zmajevima da zapruže čorbu. Za sve sigurno oni spasit će sve. Neustrašivi brzi transformišu sve. Sad je stalno zemljom jedete malo i jaki kogani. Zajedno oni su pravi titani, niko im sada ništa baš ne može.